S obzirom da eto se školska godina je svoje traje i onda su deca na nastavi, nisu mogla da dođu, ali vi ste njihovi zamenici, vi ste došli. Da vam se predstavim ovako. Ja sam predsednica Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva, po obrazovanju sam učiteljica, članica mog društva, po obrazovanju vaspitač. I ima nas puno, uglavnom u prosveti su članovi, tu su profesori neki, ima i penzionera, nadamo se bit će i nekih đaka iz srednjih škola. I mi svi u suštini volimo decu. I drago nam je kad deci učinimo neku radost. Iz tih razloga, evo, skupili smo, ne za Amerike, nisu bogati paketići, ali su iz srca, iz duše, iz znak pažnje.